Spadoh s nogu zbog maminog stana, a njoj ništa ne odgovara. Pa tako je to. Starost, mila moja, starost. Šta starost? Pa život je polako izmiče. Znam, ali ipak je nisko, to spušta cenu. Teško će to biti. Čuj. Idem da spavam. Ja sutra radim. Nama izgledaš kao pajac. Idemo na balkon. Ajde, pričaj šta je juče bilo u školi. I onda je on rekao Ani kako sam ja najbolja na fizičkom. Ali Ivana je isto zaljubljena u njega. Ok, ti mene slušaš? Slušam te, kako da te ne slušam. Ivana, to ti je ono sa konjskim repom, je li tako? Ne, to je Slađana, ali ona mi je isto najbolja drugarica. Hoćeš sutra da ti napravim štrudlu ili uštipke? Na sve jedno mi je baki nego slučaj. Juče na srpskom me je gledao, znaš, onako... Ali baki, ti mene uopšte ne slušaš.